poštovani sugrađani, imam to zadovoljstvo i čast da vam na kraju najuspešnije godine u istoriji postojanja Doma zdravlja obratim kao direktor ove ustanove i poželim sve najlepše, a pre svega puno zdravlja i ličnog uspeha u novoj 2016. godini. U godini na izmaku uspeli smo da renoviramo i otvorimo nekoliko ambulanti u različitim mestima naše opštine, da adaptiramo veliki deo zgrade samog Doma zdravlja, da nabavimo mnogo nove medicinske opreme, da racionalizujemo i osavremenimo rad u našem Domu zdravlja. Otvorili smo i apoteku da bi našim pacijentima olakšali snabdevanje neophodnim medikamentima. Ipak, imamo i jedan mali, odnosno za nas veliki poklon za novu godinu. Dom zdravlja je po prvi put uspeo da samostalno iz svojih sredstava nabavi terensko vozilo. Nabavljena je Lada Niva koja će služiti za posete medicinskog tima pacijentima koji ne mogu doći do nas. Lada je kupljena putem finansijskog lizinga na period od 5 godina i njena vrednost je 9600 eura. Koristim priliku, a još jednom iskažem veliku zahvalnost nosiocima naših najviših funkcija u našoj lokalnoj samoupravi. Pre svega predsedniku opštine Novici Janoševiću, kao i narodnom poslaniku Zoranu Milekiću. Takođe, zahvaljujem se na velikom trudu svim zaposlenima u našoj ustanovi, kao i svim ostalima koji su nam pomogli u unapređenju kvaliteta rada i pružanja usluga pacijentima. Još jednom, hvala svima i sretna nam nova 2016. godina. Danas sam imao veliku čast i zadovoljstvo da budem pozvan od strane direktora Doma zdravlja Kučevo povodom nabavke novog vozila za Dom zdravlja Kučevo. Čuli smo, procena je da je ovo jedna od najuspešnijih godina, poslovna godina u istoriji Doma zdravlja Kučevo i mogu da izrazim veliko zadovoljstvo. Pre svega trudom i radom zaposlenih i rukovodstva Doma zdravlja na čelu sa direktorom Miroslavom Milivojevićem. Dodao bih još da je prethodna godina bila teška godina za opštinu Kučevo. Suočavali smo se sa nizom problema, a na nama je bilo da pokušamo da damo sve od sebe, da te probleme rešimo. Dom zdravlja Kučevo jako dobro funkcioniše, kao i većina javnih preduzeća i ustanova u samoj opštini. Ja ne bih odvajao bilo koju ustanovu, jednostavno mogu sad da kažem, a retko kad to činim, da sam zadovoljan radom rukovodioca javnih preduzeća i ustanova u opštini Kučevo. Imali smo napornu godinu, mnogo smo radili, ali smo i dobre rezultate postigli. 2016. godina će, nadam se, biti lakša, ali to ne znači da treba da se opustimo, radit ćemo mi još više, postićemo još veće rezultate. Sa direktorom sam se već dogovorio šta ćemo raditi u 2016. Imamo značajan projekat, to je projekat dijalize. Nadam se da će biti ostvareno zadovoljstvo građana opštine Kučevo. Iskoristio bih i ja priliku da se zahvalim svim saradnicima, da poželim građanima opštine Kučevo puno zdravlja, pre svega, lične sreće i uspeha u 2016. godini.